govori sad? Meni je pakao kad sam se zaljubila u njega, netko je htio uši, tako da... Ovaj, njoj je svakako veći pakao, ali svako je od nas, naš problem najveći, tako da... Ne mogu da sednem, ili? Ne, još. Sam, pre neki dan sam bila onako malo pod uticajem kada je Sloba opet izabran za potrčka. Totalno sam onako pukla opet kao i pre 7 dana. I ustala sam ujutru neraspoložena, sanjala sam neke isto užasne snove i... Sanjala da je napolju bio potrčka. Čuli smo o tome i on mi je rekao kao moraš da navikneš na sve ovo ovde, moraš da se već jednom shvatiš da je ovo igra, da je ovo to tako, da prihvatiš, da se ne pecaš, da se ne nerviraš. Ti znaš šta vi imate. Slabost je rekla da ja čekam da izađem, ali da se jako plašim, da ne znam kako ću sve to izgurati, da ću... da sam dovoljno jaka da izdržim do kraja to sa njim. Istina, rekla sam.